Poštovanje dragi gledalci, dobrodošli na kanal Fenix TV. Moje ime je Miloš Krstić, a naš današnji gost je Nino Astral istraživač. Nino, hvala ti puno što si se odazvao pozivu. Hvala tebi na pozivu i želim puno sreće u tvom daljem radu i na kanalu. I radiš odličan posao, imaš dobre goste i samo cepaj. Hvala na pozivu. Hvala tebi na divnim rečima. Evo ovako za početak, Nino, ti si bukvalno zapalio TikTok, konkretno sve društvene mreže, ali TikTok ovako po mom nekom viđenju stvari, ti si baš na TikToku napravio bum. Ali pre nego što dođemo do toga, zanima me kako si počeo uopšte da se istražeš, da sumnješ da je zemlja okrugla, da je zapravo ravna i da ideš u tom istraživačkom pravcu da je zemlja ravna zapravo. Pa to je krenulo polako, znači ja sam video kao i svi koji što danas mogu da vide da je baš previše laži na ovom svetu, mnoge se stvari nisu poklapale, pa onda oni koji kažu da se bore na primjer protiv narkotika, vidimo da su oni krenuli sa prodajom narkotika, oni koji se bore da nam spase živote, oni se s druge strane pričaju kako je zemlja prenaseljena i takve gluposti i videli smo znači da se tu stvari ne poklapaju. Da, da. Znači, videli smo da ima previše laži, sam primjer je ono sa rušenjem kula bliznakinja, što svako ko je bar malo istraživo može da vidi da je to nameštena priča, da su to te sile, elite, kogod da je, da su sami srušili pa onda optužili tamo neke teroriste da bi išli tamo da im ruiniraju zemlju i kradu i kontrolišu i šta god. Znači ima puno primera, onda sletanje na mesec. Znači ja pre nego što sam znao ovu istinu za zemlju, znao sam da je sletanje na mesec lažirano. Ali nikad nisam povezao te dve stvari kao što i mnogi ljudi dan danas ne povezuju te stvari. Sve to dolazi iz iste kuhinje. Znači, lažu nas od mnogo manjih stvari koje kraće traju, kao na primjer oko ove bolesti što je sad skoro bila, pa i do tih najbitnijih, najvećih stvari koje kreću još dosta unapred i koje su mnogo dobro isplanirane i guraju se već jako dugo. Sad ljudi su sve informisaniji, kako, nebitno, izvinite. Da, da, informisaniji, da. Da, i sve je više i više očigledno da se gura određena agenda ili određene agende, jer ima ih više, koje ne idu na korist većini ljudi, nego da. Toj manjini, toj eliti koja se sa nama igra i već dugo se igrala, ali evo sada kako to sve postaje očiglednije i očiglednije i kako je svet sve povezaniji preko interneta i sve više dostupnih informacija, ljudi vide da tu nešto debelo ne štima, što se kaže. Da. I onda ideš korak po korak, čudiš se za neke velike stvari i onda dođeš do toga da nas oni lažu i za najveću, najbitniju stvar na ovom svetu, koja krije jako velike i bitne istine, istine koje ohrabruju čoveka, koje mu daju nadu i za, da kažemo, život posle smrti i svega ostalog. Znači, tako da, kad je to došlo do mene, ja sam osetio veliku potrebu koju osjećam i dan danas, znači da to širim na ljude. Jer mnogi ljudi ovo znaju, znate koliko mi se ljudi javlja koji znaju ovo, ali ne smiju da pričaju o tome. Ili se stide da će da ih proglase ludima, ili nisu dovoljno istraživali, pa pod tim izgovorom kao ja ne smijem da pričam o tome jer ne znam dovoljno. I javljaju mi se znači naše poznate ličnosti i drugi ljudi koji nisu na javnoj sceni. I neko ko je sebe stavio u situaciju da može o tome da priča i ko može to lepo da iznese i koga ljudi rado slušaju, što govore moji video i tako dalje, je preuzeo tu odgovornost, a to sam ja između ostalog, ima puno ljudi koji pričaju o tome, ali eto, ja sam od ovih mlađih na Balkanu, jedan od retkih koji je, što kažeš ti, napravio i boom na TikToku i tako dalje, i ja sam se zakleo da neću nikada prestanem sa tim, jer je ovo jako, jako, jako bitna istina. Tako da eto, sad kako je to došlo do mene,
Kao i većina, znači do mnogih ljudi dođe ta tema. I pre nego što sam ja sve to skapirao, ja sam to načuo pre par godina. Znači ja sam načuo, ali je ta kontrolisana opozicija toliko velika o kojoj moramo da pričamo i toliko jaka da, znači, postavljaju svoje ljude koji pričaju o toj temi, ali namerno pričaju smešno i prave od sebe budale, samo da mlad čovek koji se zainteresuje za to uopšte ne uđe ne ide u taj pravac. Tako je, I tako je. onda oni, znači, pričaju neke gluposti, znači gravitacija ne postoji da nešto vuče zemlju dole, nego zemlja leti na gore, a to su gluposti. Znači, nijedan pravi, kako nazovu, ravnozemljaš, u stvari ljudi koji kapiraju istinu, ne misli to. Znači, niko ne misli da zemlja ide na gore. Nije potrebno to. Znači, postoji masa i gustina, helijumski balon Da, ide da. na gore. Znači, on pada na gore. Pada na Zato gore baš što tako, da. Je lakše od da, vazduha, bukvalno da. tako. Jeste, Da. jeste, jeste. A kap kiše krene da pada Da. na dole zato što je gušće od vazduha. Znači imamo masu i gustinu, ne postoji nikakva gravitacija. Ali oni namerno, znači preko te kontrolisane opozicije, pokazuju nam slike kako neka ploča zemlje leti negde kroz kosmos Da, i sam taj izraz. to sam ja vidio ono Da. Flat Earth Society, ja mislim da se zove, kao disk bukvalno koji ide, a voda teče sa strane, su to E, prikazali, da. bravo, bravo. Taj Flat Earth Society je velika prevara kada je Eric Dubai krajem 2014. godine izašao sa svojom knjigom o ravnoj zemlji sa svim dokazima i tako to. Oni su odmah stvorili tu kontrolisanu opoziciju. I onda je nastao i onaj Mark Sargent, jedan lik se zove, koji je u stvari iz tog Flat Earth Society-a, koji je postavljen tu, da kao on se bori za ravnu zemlju, a namerno priča gluposti. I kao i Da, to što si rekao, znači te slike, neke ploče sa koje pada voda, i onda svako ko vidi te slike smeje se od toga, kao jao što ovi pričaju, i onda dolaze pitanja tipa kako to da je naša planeta ravna, a sve ostale su okrugle i onda stave sliku kako stoji sunce i kao sunčev sistem i sve planete okrugle i zemlja ravna između. A uopšte nisu ni uradili istraživanje da to uopšte nema veze sa istinom. Znači, zemlja je dole, a te svetiljke gore koje mi zovemo zvezde ili planete između kojih nema velikih razlika, znači isto izgledaju, sve su otprilike iste veličine i sve menjaju, znači izgled, pa čak i boju i sve ostalo, to su neke svetiljke gore što su stare kulture i to zvale lutajuće zvezde, te planete. da. Jer se kreću malo drugačije od konstalacija, znači koje su fiksne. I to sam teo da pričam, radit ću video o tome, znači, mnogi dalje zemlju zovu, čak i ljudi koji znaju ovu istinu, oni i dalje zovu naša planeta zemlja, naša planeta zemlja. Okej, možda zoveš zemlju kako hoćeš, ali nemoj da je zoveš isto kao što zoveš one svetiljke koje su Mars, Jupiter, Saturn, kako god već da ih zovu. Znači, ili su to planete, ili je zemlja planeta. Jer Da. ne možda kažeš da je planeta Mars, planeta Zemlja, jer to su dve potpuno različite stvari. To se sve vrti iznad nas, a mi smo dole. Znači, oni su to i napravili naziv planet sa T na kraju od plane. Znači, bilo je plane, plane, Da, što je da. jedan od sinonima za ravan. Oni su samo stavili T na kraju i onda je ispalo planet. I Da. tako su nazvali i ove druge stvari. Da. Tako da ne bi postojala ni astrologija, ni zodijak kada bi se mi u nekim nepoznatim pravcima kretali neverovatnim brzinama, a hiljadama godina na nebu iste konstalacije zvezda i postoji zodijak i sve ostalo. Znači, gluposti, sve se vrti iznad nas, mi smo dole, šta je preko Antarktičkog zida mi ne možemo da znamo. Moje lično mišljenje je, iz nekih izvora koje sam ja istraživao, učio i to, da je zemlja beskonačna. Znači, kao što se svet stvara kada u snu, nećeš ti da padneš ni sa kakve ivice. To su opet oni smislili, kontrolisana opozicija. Ako je zemlja ravna, kako nismo pali, kako ne padne neko sa ivice dole? To Znači, sam nema čuo, ivice. da. Ili ono, kad budeš stigao do kraja zemlje, javi ono kao da, do ivice, Da, da. da. Ili Indijanci, znaš koliko mi njih piše kao ja dok ne budem video sliku ravne zemlje, ja u to ne mogu da verujem. A Pa okrugle? kako ne
Da, kao prvo, okrugle zemlje su sve CGI kompoziti, nema jedne prave slike. Sve je laž, to je NASA i Pa i priznala. one su različite kad se pogleda kako je bilo pre 30 godina što su kao navodno slikali, do sad to veze Da. nema, Amerika ovolika, pa onda ovolika, pa da, to se... Jeste, sve totalna laž, u pravu si, znači potpuno različito izgledaju, a da ne pričamo o tome što su prvo rekli da je savršena lopta, pa su onda morali da menjaju izgovor ono da je kao jaje, pa sad opet kažu da je kruškastog Kruška, oblika, da. pričao sam o tome, znači katastrofa jedna. I kažu kao, dok ne vidim sliku ravne zemlje, u to ne mogu da verujem. A koliko god visoko da ideš i da slikaš, koliko god je moguće visoko da se ode, horizont se diže potpuno u visinu pogleda, što je moguće samo na ravnoj nepomičnoj zemlji. Da. Tako da eto ti, znači, vidiš da je ravna. Toliko koliko visoko Da. možemo da odemo, toliko vidimo da je ravna. Preko toga ne možemo da odemo i zato nema slika cele ravne zemlje, a i druga stvar je to što uopšte nema ivicu. Tako je, da. Znači, ne možeš da vidiš sliku ravne zemlje jer to je koliko god ideš visoko, samo se diže horizont sa tobom. Da. I to je jedan od glavnih dokaza. Kad me neko pita, ajde za brzi, kao brzi dokaz da je zemlja ravna. To sa horizontom. Znači, ako je čovek skoro 2 metra visine, oni kažu da na nivou mora brodići mali i manji objekti nestaju iza krivine, posle 5 km više ne možeš da ih vidiš jer idu iza krivine. Kada uzmemo zoom, znači od telefona ili neki teleskop, dvogled, šta god, mi opet vratimo potpuno te objekte u fokus. Druga stvar, kada se dižemo sa zemlje, znači idemo u visinu, odemo na visinu, odelete komercijalni avioni, 10 km, na primer, opet se horizont diže u visinu pogleda. Znači nema šanse, a mi sa te visine možemo da vidimo, ne znam koliko, do 300 km Da. horizont. Pa zar ne bi onda trebali posle 5 km već da ide na dole, kao što nam kažu. Pa onda ti kako ideš na tu visinu, znači ti moraš da gledaš dole, nema šanse da horizont prati u visinu pogleda. Jeste. I eto, šta dalje više da pričam sa Indijancima? Ali, nije poenta to, ja sam kao pametan, oni su glupi. Ja ovim samo hoću da pomognem ljudima. Ovo ima ljudi, znači mnogi ljudi već ovo znaju. Ali oni koji ne znaju, može mnogo da im pomogne u životu i njihovoj deci i budućnosti celog sveta. Da. Ali da, zato će elita i ovi što kontrolišu priču i što to kriju od nas da nam prave ratove, probleme, bolesti, sve, samo da se mi ne bavimo tom jednom od najbitnijih istina. Ima više istina, ali to je jedna koja razotkriva sve stvari. I koja, ako se otkrije, kada bi oni dozvolili da padne samo jedna domina, tipa nismo bili na mesec, da dođu na televizor i da kažu nismo bili na mesec, sve je to bila laž. Pa onda krećemo da ispetujemo, pa zašto ne? Pa šta je poenta? Pa ovo ono, pa ako zemlja nije ograničena na Antarktika, ako nije kugla, šta je preko? Zašto se to krije od nas? Pa ako iznad Antarktika ima još zemlje, znači nismo mi prenaseljeni, ne možemo da budemo prenaseljeni, jer preko može još da se živi. Pa ne Da. može da bude globalno zagrevanje jer nismo na globusu. Preko ima još, znači sve te laži koje nam oni poturaju, sve bi im palo u vodu i onda bi se ljudi masovno, znači, pobunili, niko više ne bi verovao tim lažnim autoritetima koji nas uništavaju već dugo i poturaju sve ove priče kao ratovi, pandemije, zajebancije, levo, desno, znači, i eto, to je jedan od glavnih razloga, a ima više razloga što se to krije od nas, da ne ulazimo u one druge duhovne stvari, znači ako mi nismo slučajnost koja se našla slučajno pored sunca, znači mi smo dole, sve se vrti iznad nas, znači mi smo bitni, znači nas Da. je neko tu postavio sa nekim ciljem, mi smo bitni, znači pa onda ulazimo u dalje da posle smrti ima opet života i sve te druge metafizičke istine koje se od nas kriju koliko god može. Znači, jer te istine kad se razotkriju, oni znaju, oni su teški okultisti, oni sve to znaju. Da. Oni praktikuju i rituale i sve živo, znači, ali od nas se to krije. Znači, nemojte vi da ulazite u to, vi idite na posao da radite, gazite preko mrtvih da uzmete malo para, prodaju nam neke lažne snove, kreiraju lažnu opoziciju kao što je Andrew Tate sad koji je jako Iz popularan. Znači, s Rumunije, jedne da. strane imate se, pričat ćemo i o njemu, znači,
S jedne strane imate feminizam, transgenderizam, ovo ono koji su napravili da iznerviraju ljude. Znači oni znaju da ljudi to, kao što su znali posle ove bolesti koja je bila da će ljudi to da provale. Da. I sad kad je sve prošlo, sad nam dođe, znači lupam primer, jedan Andrew Tate i razni doktori koji nam pričaju da vidite zeznuli su vas, sve je bila laž, pa da, ali dok je trajao taj projekat, što tad nisi pričao o tome. Da. I to je sve jako dobro isplanirano, imaju oni svoje konje za trku i kad se sve to otkrilo za zemlju i tako, to sigurno oni neće da dođu da kažu da, odmah, jeste, izvinite, lagali smo vas, u pravu ste, nego će da daju gaz do kraja da probaju da nekako ljude odvuku od te istine. Da. I tako, ali opet sve zavisi od nas koji znamo stvari, kolikom će brzinom sve da se budi. Da se I budi. mnogi mi kažu ono kao, a dobro, šta se ti baviš time, ti to ne možeš ništa da promeniš, ovo ono, brate, neko mora da se bavi time. Ja kad znam i imam trenutno životnu situaciju, znači da mogu da se bavim time i da pričam, zašto to da ne radim? Imam Tako je. hrabrost, ne stidim se, ne plašim se, to mi samo dobro donelo, znači i mom duhovnom zdravlju, jer se čovjek mnogo dobro osjeća kad mu se javljaju ljudi i kad kažu da, otvorio si mi oči što se tiče nekih stvari, hvala ti, ovo mi je promenilo život i tako dalje, to je mnogo dobro. Šta treba, samo da idem da, znači, šta, radim, da jurim pare i da gledam da imam veći stan, veću kuću, wow, super, Da, da, kao da. i 90% sveta oko tih gluposti da se bavim, brate, ne, ja sam uvek osjećao da ima nešto više. I ne, nije, sve to super, znači čovjek treba da teži ka boljem i tako dalje, Naravno, sve to naravno, da. super, ali šta sad? Ali ne može To to da da mi bude bude sad centar sve. i ono vrh što sam Da. postigao u životu, da. Jeste. Pored toga, kad vidiš kakve nam velike laži prodaju i kako nas lažu, Da. ali ja ne mogu, osjećam neku grižu savesti da ćutim što se toga tiče, ono. Da. I eto, i nije svako, ne razmišlja svako tako i to je sasvim u redu, ali mi koji razmišljamo tako idemo do kraja. Kada si rekao da je Zemlja beskonačna, da li su oni samo to pripisali univerzumu pa kažu univerzum je beskonačan? Zapravo da su napravili izvrnuto ono... Pa da, znači kao Jer... univerzum može da im bude beskonačan i ljudi da, univerzum je beskonačan, a kad kažeš nekim zatvorenim umovima zemlja je beskonačna, on kao ne može zemlja da bude beskonačna, on sam sebi puca u nogu od početka, znači on ne želi da bude bitan, Da. on voli da bude crv, jedan mrav koji je nastao od majmuna, koji smeju nam se u facu, znači ono. Da. Sad sam video, sad je baš izašla nova objava od NASA, svemirskih stanica, kaže, Zemlji se približava asteroid veličine 48 plavih patlidžana. Nije zezanje, znači Brojka. eggplant se to zove na engleskom, i stavili su sliku, znači kao globu, zemlja, i njoj Da. se približava plavi patlidžan, a znaš šta je emoji kad pišeš poruke plavog patlidžana? Kao penis. Kao penis, Spomio da, kad hoće. zezaju nas, znači smeju nam se u facu, to je lud. I to je samo jedan primer, ja sam radio video i po tom pitanju, ali to je sad novo izašlo, pa baš sam se ono smejao i čudio, ja, Da. znači ono, žalosno za one ljude koji još uvek veruju onima koji su nas lagali za sve živo, znači od sletanja na mesec pa do svih ostalih slika i svega i one njihove snimke kao 24 sata gde snimaju zemlju, to je sve laž montirana, pričao sam o tome i smešno, šta da radiš? Kao, znaš ono, kažeš, jer veruješ farmaceutskoj industriji? Kažu, ne verujem im ništa. Jer veruješ zdravstvenoj industriji? Ne. Jer veruješ vojnoj industriji? Ne. Kao, a veruješ ovim svemirskim programima i to. Pa to verujem, to verujem. Znači, ono, ljudi su ograničeni. Znači, a to je ta indoktrinacija, znači, od rođenja. Znači, odem u osnovnu školu, pričaju mi neke gluposti o globusu i to čisto malo u početku, gledaju da ne zalaze puno u tu priču, Da, razumeš? da. Onda filmovi, pustiš dnevnik da gledaš, prvo kreće dnevnik, dolazi globus, onda sami ti izrazi globalno zagrevanje, globalno, ali tebi je Tako je, globus, tako je, globus, tako. globus u glavi i ti ne možeš da veruješ, gledao si filmove posle i sve to, ti ne možeš da veruješ kao kako, ja sam to ceo život primao u svoju podsvest, ja, to mora da je istina.
I onda on krene da se raspravlja s tobom, a ti ga pitaš, ok, ti pričaš, ok, veruješ u globus i to, pitaš ga, ajde, šta kažu, koliko je sunce udaljeno? On ne zna. Ajde, šta kažu, koliko je prečnik globusa? On ne zna to. Znači, on samo zna to što mu je rekla učiteljica u osnovnoj školi i to što je video na filmovima, i NASA, i ovi svi što bombarduju, razumeš? I onda, dobar je ono, čudan je osjećaj, kad krenu kao, daj, šta pričaš, ovo, ono, imao sam i neke rođake i tako to koji, u tom fazonu. I onda im samo postavim dva, tri pitanja, oni se ljudi uvrede, ono, kao, a, znaš, odmah kreće ona, to se zove, ono, kako se zove, jao, Pa ja mislim kognitivna disonanca. Kognitivna disonanca, kad se nešto ne poklapa sa tvojim uverenjima, a osjećaš da ima istine u istina tome. jeste I i onda, onda ljudi aha. tako reaguju, ja mislim, izvini, da A, prosto nisam. ne mogu da se pomire sa tim da su celi život bili da su bili lagani, varani, jer onda koliko su se mučili škole da završe, stresovi da daju ispite, i onda kad sve to padne u deliću sekunde, znači da su sve živjeli jednu veliku iluziju. I mislim, Bravo, bravo. ja mislim da je to, da je to problem najveći. Zato tako reaguju. Jeste. Izvini, ne smeta li ti Jeste, ako to je. zapalim cigaretu? Nije li problem? Jer meni je to Ne, najveća... meni nije, nego gledaj tebi zbog kanala, ja ne znam kako to ide, ono, tipa, jer nema tu neke zabrane, nešto, Na, nema, na, nema. na, I ovi slušaj Tompus, Andrew Tate i ova ekipa, Da, samo ti cepaj. da. To, Ali da, da. super si to opisao i baš je tako. Znači, ljudi su dosta, pogotovo danas, Da. znači mi, tak i moja generacija je znala, znači kad nam stariji kažu ne možeš sad da igraš fudbal, stani tu i čekaj ili idi donesi nam vodu, mi idemo i nosimo, mi slušamo. Tako je. I imali smo neko poštovanje, znači elementarno prema starijima, iako i oni ponekad nisu prema nama bili baš kako treba, nema veze, oni su stariji, mi smo to slušali, a Slušali, sada ma klinci, ma tako je. de, svi su egoisti, on ide u školu da puca, mislim, ne znam šta se krije iza tih pucnjava Znaš što je šta se bilo. meni desilo u kafiću? Sedim jednom tu sa prijateljem i pušim ovo, pijemo A. kafu, i jedan, pa ima ga 17 godina, 16, 17 godina, prolazi. Bato, možeš i da mi daš upaljaču? Ja ga gledam, rekao, mali, ako, ali nije onda me hteo uvredi, nego ne zna, on ne zna da se obhodi, da se obrati, ja sam tu malo burnije izreagovao, posle mi je bilo krivo, ali ti ga vidiš, on Da. ne zna za drugačije, nije on sad ono, da kažem, kurčevito hteo da me uvredi, nego ne, on ne zna kako da kaže, izvinite, molim vas, da li možete upaljač da mi date, Da, ne zna, nema kulturu, da. nema kulturu i malo prema starijima, znači osjećaj to, ali to je opet iz kuće, ja mislim Iz da to kuće, ide. pa Kućno da. vaspitanje. On ne zna, jer se on Da. zbunio, onda stane i gleda zbunjeno, počeo da se izvinjava, nažal, ne zna. Nije mu jasno, Nije mu da. jasno što sad ja reagujem to da mu kažem, pa ako ne prilazi se tako, treba da. Ali džabe, kad je to... A što se tiče globusa i kad se krene u školu, prvo u učionici što se vidi to je mislim što se tiče okrugle zemlje, što se vidi globus, znaš, ono, ulaziš i Da, katedra i to je kako globus, ne? inače odma projekcija šta treba da se pamti. Ma kako da ne? Znači to i televizija i bukvalno se sve svodi na to. Da. Firme razne, kreće film, ono Universal Pictures, opet ide Globus i svima to ostaje u glavu i onda je njemu lakše, znači da veruje to što misli da većina veruje, nego da jednostavnim primerima, zoomom, kamerom, visinom horizonta, znači shvati šta se dešava. Da ne uđemo u dublja objašnjenja koje ima kako jednostavno kada bi se zemlja tako vrtela oko sunca u toku godinu dana, kako ne bi moglo da istog momenta na istom delu zemlje kreće dan, nego bi se to menjalo i u roku od 6 meseci bi promenile se strane gde dolazi dan, a gde je noć. A sve sam to na TikToku lepo objasnio, tako da ovde pričamo znači o tim nekim osnovnim elementarnim stvarima. Bitno je da ljudi isto skapiraju da mi koji znamo, znači nije to kao mislimo, mi znamo znači da zemlja nije globus, ne znamo sve. Znači onda neko pita kao pa šta ima preko, pa šta je ispod zemlje? E, mi kažemo to ne znamo, ali znamo elementarne stvari, a to je da je zemlja ravna i nepomična.
Više od toga možeš dalje da istražuješ, da ideš dublje, da gledaš šta se nalazi u centru, šta se nalazi izvan Antarktika, ok, ali je bitno da ljudi znaju da je Zemlja ravna i nepomična i to je prava nauka. Globusova nauka je pseudonauka. Jer tu trebaš da imaš izmišljene sile gravitacije, pa Coriolisov efekat, pa pazi, ti to ne osjećaš, ali to je tako, znači to je pseudonauka. A ravna zemlja je prava nauka, ona koja se može da se dokaže eksperimentima i tako dalje. Znači njihovo je pseudonauka. I ne znam, baš me zanima u narednih ono 10, 15, 20 godina kako će da se razvija ta priča i do kog nivoa će to da dođe, jer ja znam da će naravno sve više i više ljudi to da kapira. E pa, baš me zanima šta će da radi, znači, elita i ti koji nas lažu vezano za to. Da. Jer to su, oko globusa, to su jezuiti izmislili. Jezuitski red. Znači, oni su posle, kratko posle toga što su izašli sa tim nekim modelom, oni su i objavili dokument, kao knjigu malu, koja se zove Ratio Studiorum. Mogu ljudi da vide, gde su standardizovali školstvo. Znači, rekli su, ovako i ovako mora da se uči i to je to. Nećemo više čujemo ništa drugo. Da. I onda su oni... Piše, tačno ima i godine kada su krenuli da otvaraju njihove gimnazije, znači svuda, od Hrvatske preko cele Evrope, sveta, kako već. Da, Poljska, i tu je pisalo. Da ne pričamo, no, Poljska je cela njihova školstvo. Da. Pa da, pa svi, pa kako, pa ta, oni i po Rusiji svuda. I znači, krenuli su znači, da otvaraju njihove škole gde su učili njihove stvari i to radi i dan danas, oni i dan danas kontrolišu celu nauku i kasnije, znaš, ono, krenula je NASA, filmovi, filmska industrija, vesti i kraj. I ljudi su totalno zaslepljeni time. Da, da veruju u evoluciju i u globus i da budu duhovno razvaljeni, jer da. To ih odvaja od svake duhovnosti. Da. On misli, ok, ja sam od biologije nastao od crva, ovo, ono, tako je sve nastalo, sve više od toga, ideja neka o Bogu i tako, to sve su to gluposti i onda su loši ljudi, onda ljudi postaju loši. Da. Da. Zato što ne uče ih istinu, dok oni... Ti koji to znaju, ljubomorno čuvaju tu istinu za sebe i gledaju kako da manipulišu drugim ovcama, da kažem. Da. I to vreme prolazi, ali zato se vraćamo na to da će da nam prave velike probleme i da nas unište kroz ratove, kroz ovo, kroz ono. Pa možda zato ubrzavaju neke procese jer vide da istina izlazi na videlo i da bi se to sprečilo, dolazi ubrzavaju jer očigledno je da im se nešto žuri, a između ostalog mislim da i to što i istina izlazi na videlo, ne samo oko ravne zemlje, nego oko svega možda, što se dešava. Jeste, jeste. Meni šta je bilo jako zanimljivo, kad, znaš, ono, pogotovo ujutru to, i pa nekad i preko dana, kad se na nebu vide i mesec i sunce, kako je to moguće? Ako je... Pa to nije, da, to imaju oni objašnjenja za to, ali da, to je znači mjesec i sunce se kreću iznad naše zemlje, tako se menjaju i godišnja doba, tako što idu ka centru i ka rubu zemlje u toku godine. I sad, mjesec i sunce uopšte, čak i u cijenim i nasinim dokumentima o letelicama i tako to se opisuju kao diskovi. Nigde ne piše mesec kao kugla ili sunce kao kugla, nego kao diskovi. I sad ti diskovi, oni se napajaju elektromagnetnom silom koja izbija iz centra zemlje i tako da to je sad dublja stvar i tako to. I sad, ok, ajde kako se oni kreću iznad, ali mnogi pitaju kao jedno od, da kažemo, najtežih pitanja za ravnu zemlju je kao kako nastaju mesečeve mene, kako se to menja i tako to. Stvari u tome, ili pomračenje meseca. Da, pomračenje meseca. Jer po njima je pomračenje meseca kada zemlja prikrije zrake sunca i onda je mesec mračan. Da. Što svako ko je gledao pomračenje meseca može da potvrdi da je to glupost, ali ajde da kažemo, ja mogu to da odgovorim kontrapitanjem. Mnogi ljudi ne znaju da imamo pomračenje meseca kada je i sunce vidljivo na nebu. Znači imamo sunce ovde, imamo promračenje meseca ovde, a zemlja je dole s kojom mi gledamo. Ali kako to funkcioniše? Kako da, to da, funkcioniše? Da, da. Znači,
Ima raznih stvari. Znači, postoji i teorija da postoji još neko telo koje je nevidljivo ovako golim okom, ali ako stane ispred meseca, ono pocrni mesec. Pa onda imamo, znači, oblik meseca, kao oni kažu, zato što je ponekad zaobljen tako kao to je zemlja, tačno zato što je okrugla kao tako prikriva, a mi imamo ponekad mesec koji nije tako zaobljen, nego čak ima malo izbočenje i ovako, znači nema to nikakve veze sa tim. Druga stvar, zraci meseca hlade, a zraci sunca greju. Potpuno se drugačije biljke ponašaju pod mesečinom, a potpuno drugačije pod sunčevim zracima, tako da mesec ima svoju svetlost, uopšte ne reflektuje sunčevu i o tome se radi. I ljudi neki istražuju dalje, ne možemo mi sad u jednom intervju da dajemo milion dokaza za sve to. I nemamo uopšte što bi ja morao, neko mi kaže, ima mnogi, ne gledaju mi samo jedan klip, na primjer, na TikToku i pitaju me, ako je tako i tako, kako ti objašnjavaš ovo i ovo? A ja sam, na primjer, već radio video o tome. Kao prvo, ne moram ništa da objašnjavam. Ok, kaže, mnogi me pitaju kao, dobro, ako je tako i tako, kako objašnjavaš to i to? Znači, kao prvo, ja nisam plaćen da bilo koga u šta ubeđujem. Znači, ja sam ovde da ljudima zaintrigiram razmišljenje o pojavnoj stvarnosti. Pa sad ko želi nek istražuje dalje, znači ja nemam potrebu da svakom ponaosob objašnjavam neke stvari. I to su uglavnom ljudi koji ne gledaju sve moje klipove, pa onda pitaju stvari koje sam ja već više puta objašnjavao. I tako da, znaš kakvi su ljudi, ima raznih, tako da... Da. Oni koji su zainteresovani i koji vide zašto je to bitno, kapiraju. Mada i ja u početku nisam kapirao, ja sam isto, ali nisam odmah pitao gluposti. Nego sam prvo, znači, ono, okej, što bi to radili, što bi to radili? I onda sam gledao, shvatio sam, znači, na prvu što bi to radili. Onda sam sebe pitao, sad kad sve to znam, sad mi je smešno, sad se pitam što ne bi to radili. Da. Pa to je elita koja vlada, čoveče, a informacija, znanje je moć. Da. Tako da što bi ti to neko znanje podelio sa svima? Bolje njih nauči da ne znaju, pa ti onda vladaj time što znaš. Tako da da, sad kad već znam sve to, kad sam proverio sve detalje i to, sad mi je smešno da sam mogao da verujem u njihove laži oko globusa, ali eto, bavio sam se drugim stvarima, upecali me na one druge fore da ja sad kao... juri ovo, juri ono, juri materijalne stvari, upecali me na tu njihovu agendu. E sad kad sam ja shvatio ove stvari, sad vidim, okej, sad mi je sve jasno zašto žele sve to, zašto žele da jurimo ovo, zašto guraju te neke agende, te neke bocke, znači sve te priče. Da. Ali jedna od najbitnijih, najvećih istina je to da nas lažu od početka za te krucijalne, najveće stvari. Da. Od toga sve polazi, eto. Kako narod i dalje veruje da su ljudi sleteli na mesec kada je jasno rekao i Barack Obama da trenutno nemaju tu tehnologiju, a znamo od 60-ih do danas koliko je sve to napredovalo, da nemamo dovoljno razvijenu tehnologiju koja može da prođe van Alenove pojaseve? Oni to rekao... Pa ne istražuju. Pa ne istražuju. Oni, narod može da veruje u to jer je samo čuo da se to desilo. Znači, videli su na televiziji i dalje se priča o tome, slavi se 50-godišnjica od kad su bili na meseci, tako te neke gluposti. Da. I ne znaju jezike, ne znaju engleski, znači, mada nije potrebno ni da ljudi znaju strane jezike za to, i na našem jeziku može da se otkrije istina. Da. Što se tiče tih stvari. I, i onda... Znaš, lakše mu je da ide tamo gde ide većina i kao da to svi znaju, svi oni su rekli, ja sam to video, to je najjače, ja sam to video na TV-u i on odmah misli da je istina, a kada bi odvojili pola dana, par sati, kada bi odvojili samo da istražuju što se toga tiče, oni bi znali da je to laž. Znači, to je što kažeš ti, Barack Obama, da je to rekao i mnogi drugi su to rekli, ovaj Buzz Aldrin je i priznao. U par navrata, to svi ljudi koji malo onako imaju ideju šta se dešavaju znaju da je laž. Da.
Ali mnogi i ti koji znaju da je laž ne znaju šta se krije iza Iza. toga još dublje. Još dublje. Naravno, Da, posve e, i to. to samo da ne Da. zaboravim ovo. I to je jako interesantno što kao zašto Rusi to ne kažu javno, zašto ono, pa isto zato što nam nisu rekli što se tiče ove bolesti koja je bila. Tako je. Oko tih glavnih stvari drže zajedno. Zajedno. Kao i Znači, oko oko tih Antarktika. glavnih, kao i oko Antarktika, bravo. Da, da. Znači, što su napravili foru da ne može da se ide na Antarktik još tada, a godinu dana posle nego što je NASA osnovan. NASA je osnovana 1958. Antarktički sporazum potpisan 56. mislim da je bio. Mislim da je NASA osnovana 58. a Antarktički sporazum 59. 59. moguće da... 59. Znači odmah posle toga. I tako su sve zatvorili. I znamo ko je osnovao NASA i nacisti i tako dalje. A i ruski Roskosmos i NASA i u svom logu imaju onaj vektor simbol. Vektor, da, znači, to imaju svi, i onda, sve kosmičke snage imaju taj... Sve kosmičke snage, vidim da ti sve to znaš i kapiraš, super. Da, da, pa ispraživao da. Sam malo, da. Ne, vidim da sve ove priče kapiraš, to je super. I tako da drže zajedno oko tih velikih stvari. Ovamo se igraju rata pred nama, dižu nam cene, prave znači izgovore za inflacije, za levo, za desno, a za te bitne stvari kao što je Antarktički sporazum, kao što su te laži oko kosmosa, ti filmovi koje nam pokazuju i to, to drže zajedno. Da. I onda tačno možemo da vidimo iz koje kuhinje to dolazi i da je to u stvari jedna ista banda. Imaš tu interesne grupe, malo ovo, ono, da ovi više, da. Ovi više, ovi manje, ali iz iste kuhinje izlazi cela ta laž. I ne možemo da se uzdamo ni u jednog političara kao našeg spasioca. Prava opozicija su ljudi kao ti i ja koji kapiraju ove stvari da. I koji se bude po ovim pitanjima i koji će pomoći svoji deci da se bude po ovim pitanjima, svojim prijateljima, familiji. I to je opozicija. Toga se oni plaše. Znači oni hoće nas da razdvoje, da razdvoje muškarce od žena, da razdvoje zvezdu od partizana, da lupam gluposti sad. Da, raspodele po svim segmentima gde je god moguće sve. Bravo, po svim segmentima društva da nas razdvoje, znači religijski, u svakom mogućem smislu žele da nas razdvoje. Tako je. E, jer zna se, znači, jedan štap sloniš lako, ako je 10 štapa zajedno, teže ih sloniš. Teži. I oni žele da mi budemo svi odvojeni, jer tako lako mogu da se igraju s nama i da mi ne dođemo do ovih saznanja. Mislim, to je lako za shvatiti, nije to neka ko zna koja matematika, ali ljudi potpadaju pod uticaj, pod pristisak i ne vide to. I ne mogu da... svare i shvate do kog nivoa ide ta prevara. Znači da su oni mene lagali gde se ja nalazim, da su od mene napravili jednu nebitnu tačkicu negde, a u stvari se sve vrti iznad nas i mi smo taj fizički nivo postojanja da. Na kome trenutno živimo. Da. Tako da se čudo, evo šta ti kažem. Da. Ludilo. Skroz totalno ludilo. Recimo, u Bibliji piše ono u knjizi stvaranja i Bog stvori čoveka po liku svome. Znači, mi smo, naravno, nismo mi bogovi, ali smo stvoreni po Božjem liku. A kaže da smo mi krdo koje treba, da smo mi ovce, kasnije piše, da smo mi ovce koje treba da imaju svog pastira. Pa smo za vreme ove pandemije imali imunitet krda. Da li je sve to isto i religije? Zvanične, ne pričamo o veri, da idu iz iste kuhinje i one. Pazi ovako, ja pre nego što krenem da pričam o tome, moram da kažem da nisam baš dovoljno istraživao po tom pitanju da. I nek se niko ne uvredi i moram još mnogo, to su jako duboke, interesantne stvari, metaforički objašnjeno, koje objašnjavaju neke metafizičke zakone i tako to, tako da još nisam toliko duboko ušao u to. Ali što mogu da kažem je znači da Bog iz Novog i Starog Zaveta nije ista osoba. Da. Osoba da kažem, nije isti Bog. Razumem znači te, da. Isus,
Isusov Bog nije isto što i Jehova iz Starog Zaveta, jer Jehova iz Starog Zaveta bukvalno pokazuje neke polubožanske i egoistične stvari, ono tipa ono pokolje ceo grad pobije, zato što je neko bio grešan i kao ubite njihovu i decu i šta se priča, znači to nije božanski, dok je Isusov Bog nešto sasvim drugo. E sad to kad kažu da je stvorio čoveka po liku njegovom, moguće da je taj Jehova imao naš lik, ali je moguće isto da da čovek ima karakteristike neke božanske, tipa da svojom svešću stvara svet. Da, da. Jer bukvalno kroz kvantnu fiziku i eksperiment duplog proreza i tako dalje je dokazan da naša svest stvara ovaj svet i da svet ne postoji dok ga mi ne promatramo. To je dokazano. Znači sve je talas koji kada mi posmatramo i promatramo se materializuje. Tako je. Postaje čestica. To je dokazano eksperimentom. Da. I sad, u Bibliji piše isto to, znači da Isus kad kaže kao da je on sin Boži i da smo svi jedno, on je time hteo isto da kaže da smo i mi sinovi Boži. Znači, da smo svi kao jedno, samo se to malo drugačije opisuje. Da, znači, da je, znači, kad kažu Bog je u svemu, znači Bog je stvarno u svemu. Da. Mi smo svi, dobro, ovde vladaju fizički zakoni, pa sad ja vidim kako je moja majka rodila mene, pa ona je moja majka, ovo je moje dete, a u stvari svi proizilazimo iz iste svesti. Znači, mi smo svi jedno, bukvalno. Kada naudiš drugoj osobi, životinji i tako to, ti bukvalno sam sebi naudiš time. Da. Jer svi proizilazimo iz iste svesti, svi smo jedno, ovo je virtualni svet, ovo je bukvalno virtualni svet. Matrix. Da, to je neka vrsta matriksa, ali ne ona koju nam Andrew Tate priča. Da. Znači, izađeš iz matriksa tako što ću ja da imam bogatije, što ću ja da se obogatim, da gazim preko mrtvih, da dođem do para, ne. On te uvlači samo dublje u matriks. Tako je, da. Jer bukvalno da propagira one vrednosti koje nam sistem već i propagira. Da, da. On to lepo radi, on je jako onako pričljiv, lepo to priča i tako to, ali ljudi nisu svesni, mladi ljudi, pogotovo da te on još dublje vuče u matriks. Fora je da se izdigneš iznad svega toga i da shvatiš da je sve to iluzija. Da. To je bekstvo iz matriksa, da je sve laž od početka do kraja. Da. I da ne živiš tako kako oni žele da ti živiš. Da. Nego da širiš samo ljubav, samo pozitivno, da nađeš sreću u malim stvarima i da bukvalno budeš prisutan, da živiš u momentu i da shvatiš da je sve laž od početka do kraja i da uopšte ne treba da slušaš nikakve neke, da niko nije veći od tebe, niko nije pametniji od tebe, ne u egoističnom smislu kao ja sam najpametniji da, na da, svetu. Da. Neće meni tamo neki masončina neka iz nekog tajnog društva koga su stavili da bude doktor, lupam, Fauci, Bill Gates, kogod, da on meni priča šta je za mene dobro, šta nije. Nego da ja znam šta je za mene dobro. Ta egzistencija je veliki problem. Znači, egzistencija je veliki problem jer su te, napravili su takav sistem da radimo za neke bedne plate i onda da mi ceo život zavisi od toga da ću ja da primim sledeći mesec platu ili ne. Tu su nas super upecali, znači izvukli su nas sa sela su ostala pusta, niko više ne radi sam za sebe, ja sad obrađujem moju zemlju, imam moju porodicu, puno dece da držimo zajedno, nego navukli su nas na te komplekse da mi svi moramo da budemo moderni gradski mladići, ovo ono, i onda ti odeš tamo, radiš za neku platu i onda on može da te uslovljava. Znači, ako ne primiš taj otrov u sebe, ti ćeš da izgubiš posao. Ako ne primiš taj otrov u sebe, ne možeš da izvedeš curu na piće u taj lokal. I ti si outsider, ti si neki zatucani. Da. Ton se izgubio.
Može. E, sad te ču. Pa došlo je Ajde. kod tebe do prekida je došlo. A možda čim sam rekao antivakser, oni mi gase Da, to. da, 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 da. Evo, kod tebe piše Nino Astral mute, ono, i izbaci. Nisam ništa pisao, jedan Znam, pa mater. vidim, da, jer nije kod mene, ja gledam, nije puno ovo, da. Ne znam, baš sam se zaleteo, čoveče, Da. i baš prekid. Da. Pa zato ja i ne volim Zoom. Zoom je mnogo rizičan za te stvari. Veruješ da je Ne, mi... upravo, molim te, napravio sam ti pakao s ovim Zoomom, ali Ne, nisam imao ništa, drugi. taman posla, ma nema, ma taman posla. Ja ću sve to u montaži da uklopim, tako bit će sve to u redu, mislim, Sredio, da. Ne nema znam gde ništa. sam stao, samo to da završim i to je to. Da, pa tu ti bocki ovo, da ako ne primiš bocku, ne možeš da radiš, Da, ne možeš da znači, izađeš u grad sa devojkom ili sa društvom. Ne. napravili su od nas, znači ako nećeš da primiš to i to, ti si neki zatucani indijanac, nemaš pojma ništa, ti ne poštuješ nauku, ovo ono, koju Da. nauku? Sve više kažu da medicina napreduje, nikad više bolesnih ljudi nije bilo Nije nego bilo, sad. da. Grade se bolnice, sve više bolesnih ljudi, znači sve laži, prevara, to oko populacije to da ne pričam, znači to je čak i Elon Musk koji je isto njihov čovek, kaže, znači da je to prevara i da ima sve manje ljudi, a ne sve više. Da. Zato i padaju penzije svuda po svetu, sve više i više. Mnogo Da. se više pelena proda za penzionere nego za malu decu. Kada letimo avionom, vidimo samo livade, njive, pašnjake, ne vidimo svuda samo sela i gradove. A Tako, da ne tako. pominjemo to da cela populacija sa kućom i okućnicom može da stane na teritoriju Teksasa ili tako Tako nešto, je, nije ni tako je. bitno. Teksas, Australiju, cela civilizacija može ili u Teksas ili u Australiju da stane, Australiju pogotovo da stanu onako bez guranja, što kažu, da Da, svi a žive. zamisli tek, zamisli tek, zamisli kada bi priznali da preko Antarktika ima još zemlje i toga, pa šta onda, onda nema problem sa populacijom, Tako ideš, je. preseliš se tamo, to samo pričam ovako hipotetički, Da, nebitno. da, da, To je samo još jedan od razloga zašto im ne odgovara da se zna istina. Znaš da. Da. kako? Znači, iz toku, ako imaš ovce ili tako nešto, ti moraš da ih staviš u obor neki. Tako je, da, Ne pa. možeš da ih pustiš da oni lutaju gde hoće i da žive van, jer onda će da budu slobodne, što se kaže, ili Da, ti pobegnu. da. Tako su i nas limitirali. Kao što su rekli pre Kolumba da je Amerika, da Amerika nije postojala, kao Tako, Atlantski da. okean je bio kraj sveta. Da. Pa onda su morali drugu ideju da smisle, pazi, Da. ovo nije dobro prošlo, neko je seo u brod i otišao tamo. Da. Ajde mi sada da ih zaokružimo da nema gde da se ode i da im Da. prodajemo priče o letećim tanjirima, da ćemo mi možda da nađemo život negde u kosmosu i da im prodamo taj neki san kao jao, pa moramo da odemo, pa možda će ljudi nekada se presele na Mars, jer ovde više neće moći da se živi, sve laž do laži, sve laž do laži. Da. Ja sam, recimo, ono kad si ponovo da se vratim, izvini, da je Zemlja beskonačna i zapravo pošto je to nebeski svod gore da je kupola, gdje u stvari da su zvezde refleksija ostalih kontinenata koji se nalaze i za... Ja sam tako negde pročitao, sad ne mogu da setim zaista, ali negde sam i to čak našao. Ima raznih teorija. Ja samo znam da se znači zvezde kreću iznad nas Da. i da su konstelacije hiljadama godina iste, znači to se ne menja. Kukasti krst koji su Da. sad satanizovali, napravili od njega da ne smeš nigde da ga nacrtaš, nigde da ga Da. pokažeš i to. Znači, pokazuje konstelaciju velikog medveda koja se u toku godine, u četiri godišnja doba, tačno iznad polarne zvezde kreće, znači ovde u toku jednog dela godine, ovde i tako znači stvara kukasti krst oko polarne zvezde Severnjače koja se nalazi tačno iznad centra naše zemlje. Zemlje, da. Gde isto ne sme da se ide, jer nam i tamo kriju veliku stvar, ali ajde, Da, znači. to se zove crni, kako beše ono, crna planina. Ne, znam šta misliš, crno sunce, ali Ne, ne, ne. crna planina, rupa snigra, Da, da, crna magma. planina. Ja sam znašao, izvini, i u Africi jedno pleme isto ima kad se Aha. okreće oko drveta koje ga zovu crna planina.
Onda sam našao Da, onda izvini. u meki ono kamen onaj što se okreću oko to, da zapravo to predstavlja isto. Jeste, jeste, jeste. Pa ovde Da. na Tajlandu gde sam sad, znači ima puno tih hramova koji predstavljaju taj Mount Meru, znači tu crnu planinu oko koje su postavljene druge, znači drugi ti hramovi, tako i svi se klanjaju tome, što kažeš ti u Mekiji, što se vrte oko tog kamena je kao zvezde što se vrte oko te crne planine koje se nalazi u magnetne planine crne koje se nalazi u centru naše zemlje. Znači, Merkatorova projekcija Rupa Snigra se Da. nalazi u centru naše zemlje, najpoznatija ova korporacija Black Black Rock, Rock, Crna Sten, tako je, da. koja sve kontroliše i drži, je opet, znači, zbog toga. I tako da, eto, te neke stvari se kriju od nas i jako interesantno, jako interesantno. Vidjet ćemo šta će biti, jer Vidjet. to je tako očigledno, a ljudi se sve više izvlače iz te lažne doktrine. Ali vidiš, što se više ljudi izvlače iz tog lažnog sveta koji su nam oni nametnuli, to nas oni više uvlače, na primjer, u metavers, Da, znači da. opet u virtualni svet. Tako je. Znači, opet da bude, da ja imam svog avatara, da buljim u neki monitor, samo da ne pogledam u pravcu istine. Jer to Da. im ruši sve. Da. I onda hoće da smanje populaciju i ono što ostane od populacije, da zaključaju u taj dublji virtualni svet koji su oni stvorili, tipa metavers. Tako da, jako interesantno. Samo da se ljudi ne povežu sa prirodom i ne shvate šta se dešava. Znači, sve dok smo mi zarobljeni u svom egu i u svom neznanju, i dok većina veruje u gluposti, oni su mirni. Jeste, Oni jeste, su jeste. mirni. Jeste, a narod je Jebi. lenj, umesto da istražuje, njemu je lakše da ne razmišlja, da se opušta u nekom virtualnom svetu, da gleda cringe emisije i tako, tipa... Da, ja od kad sam saznao, znači, sve ove stvari šta nam radi, kako nas lažu, i od tog najvećeg nivoa pa da i onog sitnog da je Michelle Obama muško i tako dalje, Da, sad to sam ulazimo u čuo. te stvari. Meni je, znači, ovaj svet u kome živimo mnogo interesantniji od svakog filma koji oni meni mogu da puste. I onda, pre nego što uđem da odgledam neki film, nije ništa problem, nek ljudi gledaju filmove, sve je to okej. Ali onda uđem i odgledam neki dokumentarac koji ne mogu da nađem na YouTube-u, nego po drugim izvorima, i ja to gledam i meni to bude ono, wow, znači, ne mogu da verujem, ono. Znaš, i sama činjenica da to ne smeju da puste na YouTube i tako, to znači, Ima. krije se svašta, krije se svašta. Kako, Nino, komentarišeš ovo što Simpsonovi su maltene sve predvidjeli? Da li su oni vidoviti ili jednostavno to je isto vrsta programacije da oni znaju i 20 godina unapred šta će se dešava? Imamo primjer Trumpa, pa ono što su statu palog anđela iskopali, ako si čuo, u Sibiru, tamo gde beše u onom mestu, ne mogu setim se Pa i sve, sad ovo da. što sa ovom podmornicom, Sa isto su to podmornicom i oni su to, da. najavljuju. Znači, ja sam o tome pričao u prethodnim nekim intervjuima, znači oni ne predviđaju, oni najavljuju. Najavljuju, tako je. Sve se najavljuje unapred, mi imamo rušenje kula bliznakinja najavljeno više od 200 puta pre nego što je to bilo. Da. Znači, od filma Back to the Future, Povratak u U budućnost, gde budućnost, se na da. 3-4 mesta najavljuje, pa do svih ostalih događaja, gde na otvaranju olimpijade u Londonu najavljuje se ova bolest koja je bila, i bukvalno oni ne predviđaju, oni najavljuju. I kad ljudi budu saznali istinu i ovo za zemlju i koliko se stvari mnogo unapred najavljuju, shvatit će da Simpsonovi to samo najavljuju. Imaju tamo nekog ko to ili piše ili režira, koji je u tim tajnim društvima koje to spremaju, i njemu je zadatak, posao da to najavi. To se Da, zove da. predictive programming, to je Predictive. poznata pojava Da. gde ti se stvari pokazuju unapred i onda ti mnogo lakše prihvatiš to. Da. Znači, evo vidiš ovo šta nam rade sad sa vanzemaljcima. Da. U svim filmovima, po vestima sad kao srušili su u Aljasci neke neidentifikovane leteće objekte, pa onda imamo onu emisiju Ancient Aliens, gde Da. kao oni nama kažu da li su ove građevine izgradili vanzemaljci, i kao oni to kriju od nas, a u stvari žele da mi mislimo o tome. Da Oni mi... žele da mi mislimo da oni to kriju od nas. Da. I tako da ja očekujem da bude onaj Project Blue Beam.
Da. ono da hologramski bude kao neka invazija gde će opet da nas drže zaključane, da se čuvamo, da i opet da sprovedu tu svetsku agendu jedne svetske vlade, jer Da, to im da. je krajnji cilj. Da Da. svi budemo pod jednom vladom, zato smanjuju i populaciju i sve, jer sa manje ljudi će lakše da Da. sprovedu te njihove planove i Planove. opet da nas zatvore u obore iz kojih sada polako izlazimo. I evo još jedno pitanje, izvini. Ono Ajde. u Vatikanu, ono zdanje gde papa ima svoju stolicu, gde prima goste, koja je sagrađena 70 i neke u obliku zmije. Da li nam i to Da. nešto govori? Onda onaj presto gde je papin, pa iza kao Vaskrsenje, ono je slika, bukvalno su statue iz pakla. Bukvalno, da. Ne, radio sam video o tome, to je moj najgledaniji video na TikToku, kome služe, što su se neki uvredili, kažu ti nešto imaš protiv katolika. Ne, ja pričam Ma iskreno i o naravno, pravoslavnoj i o katoličkoj tako je, crkvi i tako mislim je. da je to kontrolisana opozicija. Ali da, pa vidite, znači nama se potura jedna priča, oni pokazuju sasvim drugu priču. Ja sam išao malo i dublje i ima tu nekih indikacija, znači da oni svi veruju da je, na primjer, Lucifer u stvari bio dobar, da zmija u Edenskom vrtu nije uopšte lagala. I sad kad se Biblija čita tačno i oporede neke stvari, ima tu istine. Znači, ima tu istine, znači Lucifer kao svetlonoša koji donosi svetlo, donosi znanje ljudima i on je hteo u stvari da ljudima pokaže kako je taj bog koji je to sve napravio i koji je rekao nemoj da dirate to, da je u stvari on loš i oni ljudi to u Vatikanu i to oni to veruju. Znači oni se klanjaju suncu i tako dalje. E sad, da li je to tačno ili ne, nisam dovoljno istraživao, možda nikad neću to ni da znam, ali kad vidim šta rade u svetu i kako im nije problem da ubijaju ljude, da lažu, da kradu, da kriju tone i tone zlata dok ljudi umiru od gladi, ja znam da oni nisu na dobroj strani. Tako je, da. Znači, bio Lucifer dobar ili loš i te njihove priče koje oni kriju od nas, da je Lucifer u stvari dobar i tako to, sve im to pada u vodu kad vidimo šta oni rade. Rad, da. Znači, ako je to njihov vođa i bog, onda nije dobar. Da, Nije da. dobar zbog toga što oni rade. Tako Da. da, to je eto samo dodatak na te videove koje radim. Da. Nino, hvala ti puno. Još samo da kažem da ću ja ostaviti link tvog TikToka u deskripciji i u prvom Hvala videovanom ti puno. komentaru, kao i tvog Znači, kanala, i tvoj kanal i Instagram, ako želiš, mogu i Instagram profil. da, znači samo da kažem, na YouTubeu i na TikToku sam Nino Astral, a na Instagramu sam Nino Bang sa Bang. dva Z na kraju, znači Nino Bang sa dva Z kao. Hvala ti puno, Nino, na ovom divnom razgovoru. Zaista je uživanje slušati te, ima mnogo toga šta da se nauči, tako da verujem da će gledalci biti zaista zadovoljni i nadam se ćemo biti u prilici još koji put da razgovaramo. Naravno, javi se kad god bilo šta treba i hvala tebi na pozivu, bilo mi je isto super, drago mi je da sam te I upoznao meni i upoznao te. da, veliki pozdrav sa Tajlanda, pa Tako je, se uživaj, čujemo pa ti. se čujemo, naravno, tu smo. Poštovani Hvala. gledalci, ovo je bila emisija intervju na kanalu Phoenix TV. Do sledećeg viđenja, Pozdrav. svako dobro. Samo da isključim ovaj program za snimanje. Šta sam sad pritisnuo? Pa dobra emisija je bila, mislim, ovako, okej. Pa tako, pa pokidali smo to. Da. Skroz. Ja ću kad bude, kad ćeš da izbaciš ovo? Sutra ide.